Kako podnosite ovu vrućinu? Ja podnosim dobro, meni zaista ne smeta, gledam da se sakrijem, jel, kada je baš neka jaka vrućina. Kod kuće iskreno čak ni ne koristim toliko klimu, imam dobre roletne na prozorima, tako da ujutru prosto spustim i ceo dan su spuštene roletne. Nekada ako je baš pretoplo, jel, pokušam da se osvežim na neki način tuširanja, sladoleda, tako, malo prosto hladovine, neke dobra knjiga i to je to. Mi mršavi podnosimo dobro. Sad već godine su. To je malo veći problem. U najtoplijem delu dana kako se rashlađujete? Pa kako? Pijemo najviše hladnija pića i sad. Bez alkohola. Kako podnosite ovu vrućinu? Dobro, ja radim. Pa pravda vam kažem, nikako. Evo nešto radim, kuvam se, ali moram da trpim. Moram biti napad. Strašno, ali ventilatori, uspemo se malo rashladiti. Nikako. Odlično. Jeste rashlađujete u najtoplijem delu dana? Normalno, kao i svi, da. Na koji način? Pa malo klimica, malo ventilator, malo hladovina i to je to. Kako podnosite ovu vrućinu? Pa slušajte, vrućina nam odgovara, pošto mi se bavimo sladoledom i tako da to nam idu prilog u prihod i to je bitno. Ali ove su preterane malo vrućine, što treba po koja kap kiša, zato što seljacima trebaju da za prihode i za svega da dobije. Da. Jedno pitanje, je li povećana potrošnja sladoleda kad su oko vreli dani? Ma jeste, sezona sladoleda sad, sezona sladoleda, lubenice i voća i ti stvari. Pa odmah se vidi po kapacitetu da se prodaje više. Evo, mokar sam, evo. Pa jeste nekako rashlađujete kad su oko topli dani? Trčim. Šalim se, nema rashlađivanja. Ovo je prirodno isijavanje temperature. Pa dobro podnosim, iako su godine velike. U ladovinu i tako. Srčanih problema imam. Jako velike. Na vrućini. Pa jako teško. Pod klimom. Ja za sada odlično podnosim vrućinu, jer inače volim toplo vreme, tako da mi ovo prija. Prija. Uglavnom sedimo kod kuće, ne uključujemo još uvek klimu, rashlađujemo se vodom i to je to. Pa Bogu da vam kažem da jeste da je vrućina, ali bolje vrućina nego je hladno. Samim tim kada idem u ladovinu i pridržavam se, pijem tečnosti, šta da vam kažem drugo? To je to. Još na neki način rashlađujete, idete li možda na bazen ili na kupanje? Sve vremena ide na bazen kad stigne, ali ovako je sve okej.